Njega ste na našoj stranici tražili, on je neko ko je svakako obeležio ovu sezonu X Faktora. Stefan Koković, danas sa mnom u emisiji za Beograd. Dobar dan i dobro mi došao. Hvala, bolje te našao. Hladno ti je, to si mi rekao odmah čim si ušao. Jeste, ali sad mi je već malo bolje, tu su reflektori kapak. Da, da, da se zadržimo što duže, dok se ti onako ne... Može, bilo, evo, dok se skroz ne adaptiram, to je to. Stefane, valja li danas u Srbiji biti talentovan za više stvari? Opa, to mi je omiljeno pitanje. Da, znam da ne voliš ono multipraktik, multitalent, multi, znam da to ne voliš, zato sam izbjegla to. Zvuči kao blender, ono, multipraktik, pa... Da, u suštini, ja sam sad vratio iz Londona i tamo mi je prijatelj rekao kao, oh my god, kao ti bi ovdje totalno bio fantastično, čudo deteta. A u Srbiji mislim da to još uvijek nije u potpunosti prihvaćeno, tačnije mislim da ljudi shvataju na jedan pogrešan način ljude koji se bave sa tako nekih više stvari, koji su prosto talentovani za više stvari. Ja sebe nikada nisam želeo da ograničavam i da kažem kao, ok, evo, ja se bavim fotografijom ili grafičkim dizajnom i to je to. Ako mislim, ali to se pokazalo, da prosto imam talent za pevanje, ja ću to također da prezentujem na neki način, kao i svaki drugi talent, i mislim da bi to ljudi trebali. Meni malo zatvara nos, ja sam slušao samog sebe, oprosti. Ali mislim da bi ljudi prosto sebe trebali negde da slušaju i da ispoljavaju talente na svaki mogući način, jer to je zaista bitno i nekako ispunjava maksimalno. Evo ti recimo, ukoliko umeš lepo da kuvaš, super je da dođeš kući i napraviš neku super klopu i pozoveš prijatelje i mislim zašto bi ti bilo ko osuđivao zbog toga. Tako da mislim da prosto ne bi trebali ljudi da se ograničavaju i onako, eto, kao, trebalo bi da malo živno što se toga tiče. Da, malo živno je, da. Kod nas baš sam sa nekim gostom, ja mislim baš sa Milicom Vukliš, koja je bila prva moja gošća, pričala na tu temu i pomenuli smo to da se u Srbiji shvata na pogrešan način u smislu ovaj čovjek ne zna šta je. Upravo. To je najveći problem, ili ja kažem, to što sam ja sebe ostvario kao fotografa ne znači da ne mogu da se ostvarim u još jednoj branši i da budem podjednako dobar i na jednom i na drugom polju. Jer uglavnom ide ono kao ako peva i fotografiše, onda polovično peva, polovično dobro ili polovično dobro fotografiše. Epa nije. Nije, kao ja imam čak i diplomu iz onoga što radim, tako da to nije istina. Da, često kažeš da živimo u zemlji iskrivljenih vrednosti. Pročitala sam to u više tvojih intervjua. Zašto? Pa mislim da prosto postoji ta neka politika, ne, šunda i kiča i dalje koja nekako funkcioniš još od 90-ih godina. I ja kao neko ko se zaista bavi onako umetnošću na jedan pravi način, pokušavam to da ispravim, bar što se tiče mene lično. Ja se nadam da mi to nekako dobro ide. Mislim da se daje medijski prostor ljudima koji to ne bi trebali da prosto, ne zaslužuju taj medijski prostor, da se postavljaju vrednosti mlađe populacije koje prosto nisu ispravne. Eto, ja sam tu kao mlađa generacija, okružen sam ljudima koji prosto nemaju nikakve životne ambicije, fakultete ne završavaju do 30. 40. ko zna kako funkcioniš, već nemam pojma i koje su im životne želje i ciljevi. I mislim da bi to možda trebalo da se promeni. Tako da s te strane, na to se odnosi ta moja izjava da živim u zemlji iskrivljenih vrednosti. Trebali bi prave vrednosti da se stave. Onda se pojavio Stefan X Faktoru. I onda se pojavio Stefan X Faktoru, zapeo i promenio svet. I promenio svet, da. Dobro zvuči, dobro bi bilo kad bi to moglo tako, da se pojavi jedan... Evo, pozdrav za Milanu, PR X Faktore. Ja se nadam da će ona da iskoristi ovo za neki naredni PR. Da bi se Stefan promenio čovečanstvo svojim glasom. Dobro je vest. Da, nisu ti strani ti estradni krugovi, da tako kažem, jel ti je to pomoglo ovako pri samom ovom takmičenju ili na neki način ili odmoglo? Može i to da bude, jel da? Pa, na prvu loptu mi je kao pomoglo, jer dosta ljudi me znalo i prosto kao to je bilo cool. Onda kad sam postao dobar, jer ja mislim da se to nije ni očekivalo, jer prosto dosta mojih prijatelja, ja evo sad sam baš sa Lenom Bogdanović pričao, koja nije uopšte znala, mi smo baš dobri ako privatno, ona nije imala pojma da sam se ja prijavio. Znala je Ana Štajdohar koja me podržala i veliki pozdrav za nju. Mi je baš draga prijateljica. Prosto neki ljudi su znali, neki neisi su bili kao, kad ti pevaš? Pa to je prva stvar kojom sam se ja u životu i bavio, pa sam prestao zbog tih porodičnih tragedija i tako dalje. Odlučio sam da se vratim na ovaj jedan način, mislim da je to onako nekako super zanimljivo i meni sjajno iskustvo, sam sada ispred kamere na jedan skroz drugačiji način. Ali u daljem toku takmičenja mislim da je to počelo onako da mi odmaže, zato što ljudi misle da, ne znam, ja sam privilegovan ili bilo što slično, što je daleko od istine, jer ja čak imam tu neku omču oko vrata da moram dodatno da se dokazujem, jer sam prosto iz branše umetnosti koja nema veze sa muzikom i sad se odjednom pojavljam kao pevač i videla si vjerojatno na audicijama, ja sam svako tresao konstantno, imao sam neverovatnu tremu, to nije gluma. I prosto mislim da u tom nekom momentu sam ja očekivao i negativne komentare i od svih kandidata, ja sam jedini koji je, znači nisam jedini, ali sam jedan od retkih koji je već bio u medijima
I samo sam čekao da vidim šta će sutra u novinama da izađe o meni. Doduše, to se nije dogodilo, hvala Bogu, sve je super prošlo. Jo, čudan je to osjećaj. Ja se sad stvarno trudim nekako da se, eto, ne mogu kažem dopadnem svima, ali prosto da, eto, pokažem sebe i predstavim sebe na taj jedan način koji je vrlo lep. Kako je osjećaj kad staneš pred jednog Kikija, ispred jednog Željka Joksimovića, Kristine? Emine. Pa super, nisam sarađivao s njima pre, tako da je to bilo kao interesantno, jer verovatno da sam radio s nekim od njih bi mi bilo onako drugačije, bio bih opušteniji. I sad nekako meni taj koncept ceo, sad radiš zašto sam se ja prijavio. Šalim se, nije nego koncept emisije tog tipa je takav da vi treba da pokažete neki svoj talenat pred žirijem i da budete osuđeni, da tako kažem. I samo čekate kao da li će da klimnu glavu, neće klimnu glavu, se mršte, ne mršte dok pevam. Ja sam samo onako fokusirao se na njihove poglede. A dobro, znao si da si dobar. Da, ali to je prosto, kažem, ta trema s jedne strane i s druge strane, nikad se ne zna šta može da se dogodi. Ne znam šta da očekujem. Ja sam prosto došao da pokažem svoj talent, da ispunim neku svoju životnu ambiciju i kao što sam rekao od želju svog brata koji je teo da ja budem muzičar pošto poto. Meni je to bio cilj. I ja mislim da sam ja to uspeo. Sad kako dalje takmičenje ide, ono, vidit ćemo. Jel praviš neke dugoročne planove u svojoj glavi? Razmišljaš malo šta će biti ako bude i tako dalje? Da, razmišljam, jer moj generalno način na koji sam se ja prijavio i sve to je bio malo drugačiji. Ja sam kao rekao, okej, to mi je jako dobar PR, svuda ispod mog imena piše fotograf, tralala. Oni koji ne znaju za mene sad će da znaju, jer prosto modna scena Srbije je prilično ograničena i to je mali broj ljudi. A ovako sad sam, evo, doživljam redovno da devojčice sad kad sam imao nastup u tržnom centru su se pojavile sa majicama na kojima piše moje ime i lik i tako dalje. To do sad nisam doživio, pa je to kao vrlo interesantno. Ali sad imam neke ambicije da postanem internacionalna pop senzacija i da snimam albume i ne znam nija šta. Moram biti iskren da nemam neke preterane ambicije s jedne strane, a s druge strane muzika u Srbiji, pošto se družim s muzičarima, znam kako oni funkcionišu i tako dalje, ja nisam taj tip. Ja zaista ne bih mogao da idem u jednu diskoteku, pevam, pa onda odmah posle idem u drugu, pa sutradan u treću i tako dalje, da sam konstantno pod nekim lekovima za grlo i slično. Ja nisam taj tip. I da doživljavam svašta mi neko možda nešto dobaci i da sebe dovodim u rizik tog tipa. Ja prosto sam konformista, tako da mislim da ovaj, ukoliko su to neki zaista kontrolisani nastupi, to je okej, sve mimo toga se meni lično ne dopada. Pročitala sam jednu tvoju izjavu gde kažeš da ne voliš taj neki opasni sindrom koji sve više viđaš na našim ulicama. Da. Šta to tačno znači? Na šta si misli? Da, pa mislio sam na to, evo sad sam obratio pažnju na to što su prethodni gosti tvoji govorili. Otprilike sam doživao više puta istu stvar, da šetam ulicom i da bukvalno nagazim na špric. To su strašne stvari. Pored toga, mislim da se ljudima, da se forsira ta neka politika vandalstva, što se meni zaista ne dopada i to je odjednom cool, a to je sve osim toga. Jer kad god je do sad bio neki problem ili neki protest ili ne znam šta, pojavljaju se to neka gomila ljudi koji razlupaju pola grada, što je meni strašno. Jer ja sam Beograđanin rođen i ja zaista cenim i poštujem svoj grad i nikad mi se nije dogodilo da uzmem papir i da bacim na ulicu. Evo, to govorim iskreno, nije sad kao neka fora televizijska, nego zaista vrlo poštujem i cenim i tuđ posao. Ima jedna priča gde jedan čovjek iz gradske čistoće čisti ulicu i neko mu je dobacio nešto, je jedan ga džubretar, ne znam šta. I on je rekao, ne, nisam ja džubretar, ti si džubretar, a ja sam higijeničar. Da, to je odlična priča. Tako da ja nekako se nosim tom politikom, kažem prosto ljudi moraju da nauče da poštuju i druge i da cene druge i da gledaju sebe i svoj život, ali prosto da ne ugrožavaju nikog sa strane. Tako da mislim, to mi se ne dopada. Nekako Beograd je bio, iz priče moje majke, bezbedni grad, a sada je postao manje bezbedan. Stefane, ti želim sve najbolje u daljem takmičenju. Hvala. Drago mi je ovako što smo se upoznali studijski, jer zaista si opravdao sve te devojčice, odnosno priča svih tih devojčica koje nose majice sa tvojim imenom i likom. I volela bih eto da se vidimo kroz neko vreme pa da pogledamo recimo neki tvoj spot, neku tvoju pesmu i tako dalje. Ja se nadam takođe. Ja ti zaista to od srca želim. Hvala najlepše. Hvala još jednom. Mi ćemo u narednih nekoliko minuta da pogledamo prilog koji je pripremila naša Marina Gajević i onda uvodimo poslednjeg gosta za danas.